Dobro jutro, dobar dan, dobro večer, zavisi kada gledate video. Danas nam je 13. epizoda od Nur Travel. U 13. epizodi nećemo da pričamo o istoriji Egipta, nego već o Egipćanima i njihovim verovanjima. Ostanite s nama do kraja epizoda jer mislim isto tako da vama će da bude veoma interesantno i zanimljivo. Pozdrav svima sa celog Balkana. U našoj epizodi ćemo danas da pričamo o 7 najčudnijih verovanja kod Egipćana. Naravno, religijske i socijalne verovanje se razlikuje od zemlje do zemlje prema različitim običajama, civilizacijama, religijama i drugim stvarima. Čak i neki stručnjaci kažu da postoje posebne tradicije i običaj za neke pojedinci, plemena i zemlje. A neki od tih tradicija i običaja mogu biti veoma čudni i neprihvatljivi, posebno u današnjem vremenu, koji su se dočili mnogim važnim promenima na različitim poljima. Prva čudna verovanja da Egipćani povezuju da ukoliko gosti ne piju čašu soka ili bilo koje piće koje im serviraju do kraja, možda njihova ćerka neće moći da se uda. Tako da oni koji posete neku egiptsku porodicu moraju obavezno da piju soka do kraja ili piće koje im servira, posebno ako ta porodica ima ćerku. Evo, sada znate, ukoliko budete išli kod neke porodice u posjetu, morate obavezno da pijete soka do kraja. Evo, druga čudna verovanja kod Egipćana je prosuta kafa. U stvari, crni čaj i kafa su najpopularnija dva pića u Egiptu. Međutim, kafa pogrešno izlivana je veoma dobar znak kod Egipćana. Tako da kada neko prosipa kafu dok pije, većina ljudi oko njega mu kažu ne sekiraj se, to je u stvari dobar znak, što znači da će da mu se desi neke dobre stvari. A treća verovanje je da Egipćani veruju da ukoliko vide neku obrnutu papuču ili cipele, da to im dovedu vraga u kuću. I zato čim neko vidi neko obrnuto papuče ili cipele, odmah ih vrate na odgovarajuće mesto, ili ukoliko neko u blizini te papuče ili cipele ih pitaju da vrate na svoje mesto. Četvrta verovanje je da Egipćani veruju da ukoliko neko priča dosta o sebi, kao što recimo koliko on ima para, koliko ima dobru kuću ili auto, tako nešto slično, tako da slušaoci oko njega ili hvataju drvo ili kucaju na drvo da bi sprečili u stvari zavist ili uroku te osobe. A peta verovanja je crna vrana. Dakle, većina Egipćana ne vole uopšte crnu vranu, iako su pesimistični prema njoj, jer jako veruju da ukoliko crna vrana stoji na vrhu kući ili njenim članovima će da se desi uskoro nešto loše. Najčešće verovanje je smrt jedne osobe od te porodice. A šesta verovanja je da Egipćani veruju da ukoliko ptica ispusti izmet na auto, onda vlasnik tog auta će da kupi novi auto, ili ukoliko ispusti izmet na čoveka, onda čovjek će kupiti novu odjeću. Mislim da imate nešto slično kod vas u Srbiji. Dok sam vodio ekskurzije, neki Srbin mi je rekao, ali ukoliko ispusti izmet na čoveka, onda taj čovjek bi dobio pare. Ukoliko nisam naravno pogrešio. A sedma verovanja da Egipćani veruju da odlazak na novo mesto, kao što na primjer na novu kuću, moraš kad budeš ušao u kuću prvi put ili prvi korak ti unutra mora da bude sa desnom nogom, jer to može učiniti blagoslovom i isto tako može da donese dobrotu i sreću tim ljudima koji žive u kuću. Evo, dragi prijatelji, završili smo danas našu epizodu. Nadam se sa ovom epizodom da sam vam malo više približio sa egiptskom narodom. Ukoliko je epizoda bila vama interesantna i zanimljiva, molim vas ne zaboravite da se pretplatite, da lajkujete, naravno i da šerujete sa vašim prijateljima, odnosno da podelite s njima da bi vama stigli sve nove epizode od Nur Travel. Hvala vam puno i gledamo se uskoro u novoj epizodi.